pozdrav youtuberi, u današnjem old school klipu ću vam pokazati kako da ojačate ruke i samim tim povećate mišiće ruke. Radit ćemo vežbe za biceps, triceps i mišiće podlaktice. Ako hoćete jake mišiće i velike mišiće podlaktice, jednostavno radite zgibove ovako, znači ne ovako nego ovakav hvat i imat ćete već te mišiće. Mada, ti mišići se rade bilo kako da stegnete pesnicu, jednostavno probajte da stegnete pesnicu i bilo koju vežbu da radite, ti mišići rade. Tako da na njih nećemo mnogo obraćati pažnju zato što se rade već uz biceps i uz triceps. Prvo da vam pokažem vežbe za biceps. Biceps nam je ovaj ovde mišić, vidite da mi je izašla ova velika bubuljica. Znači tu je biceps, sa druge strane je triceps. Triceps je inače veći mišić, mada malo ljudi to znali, triceps je veći mišić. Ako hoćete veće ruke, trebate da se bavite više tricepsom. Znači, ali prvo ćemo pokazati vežbe za biceps. Prva jednostavna vežba je, sednete na stolicu, možete i da stojite, ali bolje da sednete na stolicu da ne bi čitovali, jer ako stojite onda ćete praviti neke pokrete, drmaćete se tako, znači bolje je na stolici da sednete. Ispravite se lepo, nemojte ovako da radite, znači ispravite ramena gore i spustite ih malo na dole. I sada imamo dve vežbe koje možemo da radimo ovako. Znači imamo prvu vežbu ovako gde možete da okrećete, znači zglob, okrećemo, znači to je prva vežba za biceps, idete do gore skoro do kraja, dole skoro do kraja, znači nemojte baš da idete flat, nego jednostavno da bi imali. I nemojte da se drmate, slučajno da uzmete veću težinu pa ovako da radite, znači toga nema ništa, samo ćete da lažete sebe. Idete ovako, znači, još je bolje ako imate dva tega, sad ću da vam pokažem, znači imat ćete odmah ravnotežu, ali samo nemojte nikako ovako, još jednom pominjem, i nemojte da se naslanjate slučajno, znači na kraju stolice sednete i radite to, znači to je, polako. Dobro, sad mi je ova mala težina pa ne mogu polako da radim, ali znači tako. Druga vežba za biceps, odlična vežba za biceps i za ovaj ovde mišić. Nemojte da uvrćete ruku, znači, nego jednostavno samo ovako. Bez uvrtanja zgloba. Vidite. Jednostavno to radite. To mi je cijela filozofija za ovu vežbu. Vidite, cijelo telo mi stoji, ne pomera se, samo se pomera biceps. Još jednu vežbu za biceps koju možete miksovati, radi se ovako, treba vam samo stolica, znači ne mora stolica, možete da se naslanite na bilo šta, zašto mislite da vam je dobro za naslanjanje, i teg uzmete dole i jednostavno radite ovako, bez pomeranja bilo čega osim bicepsa, vidite, samo biceps radi, ništa više. Ovo je jedna od mojih omiljenih vežbi, volim da je radim, tako da probajte i vi, znači to vam je to. Još jedna vežba koju možete da radite za biceps kući, u teretani, bilo gde, znači kući vam treba šipka, drvo, neko na koje možete natovariti neke tegove, u teretani imate već one šipke, još je bolje ako imate krivu šipku, sad ću vam pokazati zašto je bolje da imate krivu šipku. Znači, kako se ovo radi, jednostavno samo za biceps radimo ovo, znači to je cijela vežba, i trudite se da ne pravite pokrete ovako cimanja, zato što je loše za leđa, znači ova vežba je, nije baš dobra za leđa, sve vežbe koje ovako radite i cimate se loše su za leđa i kičmu, znači trebate da budete pravi, znači samo to radimo za biceps. Jednostavno, dobra je ova vežba na kraju treninga kad trebate da pumpate, stavite malo težine i na kraju treninga pumpate, znači to vam je to. A zašto je bolje da imate krivu šipku? E, sad ću vam pokažem. Znači ovako kad stavite ruke, mi ljudi kad stavimo ruke, znači i kad stavite tu pritisak, možda je loše za zglobove, razumete? A kad imate krivu šipku, znači kriva šipka će vam ići ovako i vi ćete ovako moći da dižete. Znači stavite ovako zglobove i moći ćete da dižete, inače ovako može nešto da vam se desi ovde. Znači, tako da ako imate krivu šipku koju radite u teretani, radite sa krivom šipkom. Još jedna vežba za biceps koju možete da radite kući je ova, treba će vam, znači, neki sunđerast mekan, neki predmet, možete i ćebe da imate ako imate kući, i nešto, znači nešto tvrdo iza njega, znači da može da stoje na njemu. I jednostavno što trebate da radite, dižete za biceps, ovako. To vam je ako vam je baš dosadno, ne morate da imate ovo, ali ako vam je baš dosadno pa nemate što da radite, možete i ovo da napravite. Znači veoma laka je vežba, vidjet ćete da ćete moći da podignete bar kilo više nego, vidite kako mi je lako sad, možete da podignete kilo više, tako da možete staviti više tegova. Zato što imate ovde naslon, znači pa vam je lakše mnogo nego kada imate vazduh iza. Još jedna odlična vežba za biceps koju ne trebate da radite često. Zašto ne trebate da radite često? Zato što je opasan za biceps. A zašto je opasan? Zato što ćemo koristiti više težine. Koristit ćemo 20% težine više nego što možete da podignete. 10%, 20%, nebitno, samo da ne možete da podignete normalno. Evo ja sad stignem do ovde i ne mogu da je podignem. E sad šta radimo? Znači, dižete do pola bicepsom i onda drugom rukom podignete i puštate ovako. Znači puštate na dole i stežete najviše što možete. Znači dođete do pola,
podignete jednom, drugom rukom, puštate do kraja. Znači, to vam je cijela filozofija. Znači, veoma dobra vežba za biceps, ali kažem da je malo opasnija, tako da nemojte da radite svakih nedelju dana, već retko kad. Sada vidimo vežbe za triceps. Prva vežba, stavite tek pozadi i uhodite drugom rukom ovde, znači ne može sa obe ruke da se radi, jednostavno dižete ovako, na gore. Trudite se da vam na kraju plat bude lakat, da radite ceo mišić, znači ovako. To vam je cela vežba. I... Druga vežba za triceps koju možete raditi na podu, možete raditi ovako da koristite neku stolicu ili jednostavno snađite se, je da stavite ruku odmah pored tela i da vam, znači ovaj zglob gore kod ramena, da vam bude, znači da se ne pomera ovako, jednostavno da zablokirate taj zglob, jednostavno rukom da idete pozadje ovako, dok nemate ovako flat lakat. Znači ako slučajno dođete do ovde, pa ne možete na gore, spanjite težinu. Mnogi ljudi rade sa velikom težinom ovu vežbu i onda stignu do ovde i puste se. Inače ako ne možete da idete do kraja ovako, uzmite manju težinu. Znači vidite, lakat ne sme da radi ovo. E, to da radi. Nego jednostavno da bude zablokiran tu. Znači blokada i to. Koliko god moguće da bude blokada. To vam je za triceps. Odlična vežba. Sada vam pokažem vežbu za triceps koju možete da radite ako ste početnici i ako ste napredni. Ako ste početnici, jednostavno radite ovako, stavite stolicu ispred ili nešto i pozadi nešto gde možete da stavite ruke ovako. Jednostavno idete dole, gore. Jednostavno, mnogo dobra vežba za triceps. Možete da radite bez stolice, znači ovako samo da stavite dole noge ako ste malo slabiji. Ovako ako ste malo jači, znači tako. I ako ste mnogo jaki, onda stavite, znači ako kada napredujete, stavite ovako na kolena tegove i stavite jednostavno noge ovako, polako samo, da ne biste, i jednostavno spuštite se. Mada je ovo lako, ali znači to vam je ta fora za triceps da se radi. Sada da vidimo vežbe za triceps koje trebate da radite ovako ležeći. Ovu vežbu morate da imate neku visinu, da li ćete imati tri stolice da stavite ili klupu ili na krevetu. Znači u to ne ulazim, ali bolje da imate neku visinu. Jednostavno, šta ćemo raditi za triceps, tu su malo više težine kako vi vidjeli kako se sa tim radi. Legnete ovako i spustite ruku dole i držite ovako, ovako, bilo kako, samo da ne utičete na rad. Znači, samo radite ovo. Eto, to mi je isto jedna vežba za triceps, odlična. Još jedna odlična vežba za triceps vam je kada koristite šipku, drvo ili bilo šta što imate gde možete staviti ili nakačiti neke tegove. Stavite pozadi, znači ovako stavite pozadi ruke. Ne morate da imate nikakvu visinu, ovo sam ja stavio da ne ležim dole na zemlji. Inače možete da legnete na patos. Stavite ovako ruke i dižete odozdo na gore. Znači jednostavno ovako i ne idete ovako, znači ne dižete ovako odozdo pa ovako da dižete. Ne. Nego jednostavno zablokirate lakat. Znači lakat mora da stoji i ovako da radite. Postoji puno biceps triceps planova i programa. U globalu svi programi su slični, a za dobijanje najboljih rezultata najbolje bi bilo miksovati i vežbe, a i programe. Trening bi trebalo da traje od 45 do 70 minuta, u kome biste uradili minimum 9, maksimum 15 serija za biceps i minimum 9, maksimum 15 serija za triceps. Vežbe za ruke bi trebalo da se rade jednom nedeljno. Početnici u dizanju tegova bi trebali većinu vežbi da rade između 10 i 20 ponavljanja u jednoj seriji. Napredni bi većinu vežbi trebali da rade između 6 i 10 ponavljanja u jednoj seriji ili između 4 i 7 ponavljanja u jednoj seriji. Možete googlovati Arm Workout Plan i naći puno programa, testirajte neke od njih i pronađite šta vama lično leži. Moj savjet vam je recimo da googlujete Scooby Complete Home Arm Workout. Na tom klipu možete vidjeti još neke vežbe za biceps i triceps i što je najvažnije, trening od početka do kraja. Važno je da u svakom narednom treningu osjetite neki napredak, bilo u težini koju dižete ili u povećanju objema ruke. Ako postoji napredak, znači da dobro radite vežbu. Ako ne postoji napredak, promijenite plan rada i probajte nešto drugo. Još je važno da dok radite ne osjećate nikakav bol, naročito u zglobovima. Ukoliko osjetite bilo kakav bol, odmah prestanite sa radom. Ukoliko nikada niste vežbali, nikako nemojte da radite ove izolacije
rotacione vežbe za ruke. U početku 2-3 meseca za biceps i triceps možete raditi zgibove, sklekove, propadanja i treću vežbu koju sam pokazao za triceps. Pogledajte klip kako početi sa vežbanjem za više informacija o početku vežbanja. Kasnije možete početi da radite programe za početnike sa manjom težinom. Možete koristiti i sprave u teretani, ali realno gledano ništa od toga vam nije neophodno. Jedino neophodno je par bučica ili nekih tegova gde lako možete povećavati ili smanjivati težinu. Da vidimo sada jedan primer treninga za napredne. Na početku dve serije zagrevanja bicepsa i tricepsa sa 40 do 60% težine. Za zagrevanje nasumično izaberite bilo koju vežbu za biceps i triceps. Zatim prvu vežbu koju sam pokazao za biceps od 6 do 10 ponavljanja, odmah zatim bez odmaranja prvu vežbu koju sam pokazao za triceps od 6 do 10 ponavljanja. To ponovite još dva puta. Zatim tri serije ove vežbe za biceps bez okretanja zgloba od 6 do 10 ponavljanja i tri serije ove vežbe za triceps 6 do 10 ponavljanja. Također radite vežbe unakrsno. Zatim 3 serije ove vežbe za biceps i 3 serije ove vežbe za triceps od 4 do 7 ponavljanja. Također radite unakrsno. I na kraju 2 serije sa jako malom težinom ove vežbe za biceps od 17 do 20 ponavljanja i 2 serije ove vežbe opet sa jako malom težinom za triceps od 17 do 20 ponavljanja. Odmor 1 do 2 minuta između dve serije, što znači da se odmarate tek kada uradite jednu seriju za biceps i jednu seriju za triceps. To je jedan primer treninga, mada kažem još jednom, za što bolje rezultate i zanimljivije treninge miksujte i planove, a i vežbe. Sada vidimo kako bi izgledalo dizanje tegova u praksi. Ja koristim ove smešne rukavice da mi ne bi izašli žuljevi, ali vi ako već hoćete žuljevi, nemojte da koristite. Znači, da vidimo u praksi kako se to radi. Dvica, možda sam trebao više da stavim. Trojka, ali znači, i vidite, ako vam nisam rekao, držim se ovamo kada ne radim sa dva tega. Znači, da bi imao ravnotežu dobro. Inače, kad radite sa dva, imate ravnotežu već. I ovo pomaže mnogo kad se ovako razderete, izbacite negativnu energiju. Odmah radim za tricep, znači bez stajanja, radit ćemo recimo ovo sad nasumice. Znači može i ovako da se stane. Puh, vidite, mogu do kraja. Jako teška. I vidite odmah posle malo treninga kako se buđe ruke, znači da dela ovo što pričamo, tako. Hvala što ste gledali Old School, nadam se da ste naučili nešto novo i korisno. Do sledećeg puta, nastavite da trenirate.